zaista i ove godine je sve spremno. Unapred možemo da kažemo da zaista očekujemo veliki broj posetilaca. Biće negde oko 20 izlagača, proizvodjača sireva i krčkavalja. Naravno, tu su i ostali pratići sadržaj, što znači pčelarski proizvodi, suveniri, još neki ukusi, vinarije, destilerije. Znači, biće od svakoga po nešto, za svakog po nešto. I zaista, jedna prava manifestacija gde lako neskom mogu da kažem, zaista dođite da probate najbolji kačkavalj u Srbiji. Ukoliko je sat i svečano otvaranje, hoće li biti pratećeg programa? Da, u svakom slučaju, svečano otvaranje je od 12 sati, izlagači su se postavljaju u 10 sati, tako da od 10 sati izitra već može ovako da se obilazi. Sad, da kažem, ko pre može će doći do pravog sira ili pravog kačkavalja, da kažem. Zaista je idealna prilika, jer upravo na takvim sajmovima se izlažu pravi proizvodi, proizvodi koji su zaista kvalitetni. Tu nema promašaja.